Na Stefanu je sada da napravi dobar rezultat, da se izbori za poziciju broj 1, jer samo jedan u kategoriji iz zemlje ide na evropsko prvenstvo. Znači, to nije turnir, to mora da se bukvalno izbori. Jedan od 50-60, samo jedan ide na evropsko prvenstvo. Ja se nadam da će to biti Stefan i da će njegov sad taj neki skok u svemu tome, u toj uspešnosti i u radu, napraviti i dobar rezultat na evropskom prvenstvu.